To je kod nas dvojice tak. Samo mi otjerajte ovog gana s dvorišta više van, dosta mi ga je. Koga? Sina. Što? Pokošta me ko Sveto Petro. Proći će. Ne biš plakali za njim. Kak ne ti boga, i za tobom ništa sigurno. Se meni ne budi tada. Nas ćemo dvojica fino, boji nas uva. Ej, aj. Da poliš. Ti bi za me zdržao. Budeš. Budeš, moraš da izdržiš sam. Ne za trojice. Trojice je koji mi budu vukli van. Samo polako. Sam familiji mi je tu, ne pol. Vidim. To će te ti najebati. K njima ne stigne ni doći. Odeš malo kod njih. Pa da.